nama je Leskovac bio 1-1, 11 razlike. Jako je utakmica bila egal do pred samog kraja, tako imamo moti više da ih dobijemo. Bitno da smo svi klinički spremni, nema povređenih, svi smo zdravi, lepo smo se spremili za ovu utakmicu i naravno idemo na pobedu. Da, dobra atmosfera, sve je kako treba, jedno čekamo da krene utakmica, pozivni klubu da dođe u kolekom broju, kao što su uvek bili da nas bodre i da nam je 6. igrač.